I gdje ste ljudi, dobrodošli u moj prvi video na kanalu. Imao sam druge kanale ljudi, ali sam ih brisao jer mi nisu... Ljudi, nisu bili lijepi videi, ali sad ću se truditi da snimam videe. I da ljudi, bacite like, subscribe, a mi hajmo da krenemo u video. Danas ću vam kazati moju garažu u car parkingu kako izgleda. Nemojte misliti sad ovo, to ti je hak, nije hakirano ljudi, prava je hak, prava hak. Ljudi, prava je car parking, nije hakirana, da, evo, prvi auto iz moje garaže je ovaj Smart. On ima 423 konja, ok je, eto. Drugi auto je ovaj Matiz, on ima 132 konja, nije nešto posebno. Treći auto mi je Lada, 1784 konja, glitch je. Četvrti auto, to je početni onaj auto, ima 175 konja, malo je, ali je uređen. To brutalno uređen. Evo ga, koji je ovo auto? Peti. Ovo je 1120 konja. Ok je, da se kaže. Ovo ništa nije specijalno. Nije uređeno. I ovo isto. Ali ok. I ovo. Isto to nije uređeno. Neki su uređeni. Evo ovaj kombi nije. Samo boje sam na nekih menju. Evo ljudi, to je moja garaža. Mislim, nije gotovo sve. Ima još da vam pokrenem aute. Evo. Ovaj kombi ima 1625 konja. Što je brutalno. Može se prodati za velike pare. Ljudi. Ovo. Hammer 1625 konja policijski. Ljudi, ja sad ne znam jel smem da pokažem 18 plus zbog YouTube-a. Ali ne znam da li da rizikujem, ali evo, da li da vam pokažem ili ne? Ma evo. Ljudi, 18 plus, više da ne gledamo da me YouTube ne blokne. Ovo je ljudi prava mašina 1700 konja. Ljudi, ovo je prava mašina, vidite kako izgleda lijepo. Ovo sam bio kupio 40 miliona, ako se ne varam. I brutalan auto. Ovi su dva obična. Ova je nešto rađen. Krom, ono. Ova ima gume. Ovaj kombi je običan, ja mislim. Da. Ovaj je običan. Ti što su obični, ljudi ćemo preskočiti. Vidite što ne koči toliko. Ne znam zašto koči, ok. I Mercedes je obični, ja mislim. Da. I BMW. Isto. Ova je mašina, ljudi. Brutalna. 757 konja, malo je. Znam. Ali ljudi. BMW je uređen. Da ljudi. Ovo je BMW. Brutalan je. Ako želite neki giveaway, pišite u komentarima. Podijelit ću neki auto. Ovaj nije ništa posebno. Ovo je ok. Policijski, njega vozim kad se igram ono policija ono. Mislim ono kad mi je dosadno pa vozim njega po serverima, hapsim ljude kao ono. Znate ljudi to. Ovo je iz one Need for Speeda, ako se ne varam. 1022 konja. Subaru 1625 konja. Lada je običan. Ova je 1625 konja kombi, da. I on je običan. Ovo je 300 konja, 200. Nije naš. Ljudi, ovo je običan. Isto. I ova je sa coinsima malo ono napred.
rađen, ali okej. Ovo je samo boju promenjen. Supra. Supra ima 569 konja, ali ima 300 nipija. Ne znam to što znači, ali NP to piše. Da. Ova dva su obična, ako mislim, ne, i ovaj jeste običan. I ovaj je običan. BMW je običan, mislim. Taj je malo uređen. Ovi su svi obični auti. Ljudi, tek smo na 55. autu, ima 183. Hajmo mi da ubrzamo. Taj je policijski BMW bio. Evo. Mikaša. Ne znam je li iz filma ili anime, ne znam šta je, ali brutalan je dizajn. Evo, imamo ovdje Passata, imamo... Evo je mašina. Ovo je mašina 414 konja. Ljudi, ovo je leti. Leti ovaj BMW. Kupio sam ga 50 miliona i vredi. Leti, ljudi. Kad daš gas, odmah 100. Ako se ne vranja. Ovi su obični. Ova je običan milion. Na kom smo autu? Ok. Stići ćemo. Da, ljudi. Ovi su neki obični. Ok, ljudi. Auti su dobri, ali fali mi još dva auta, ako se ne varam. Ovaj je glitch. Čuli se 500 konja. Da, glitche. Ovo ima coins. Sa coins ima onaj spoiler. Ja mislim. Mercedes je običan. Golf je isto običan. Da. Ovi su auti obični. Ova je ok. Tako ljudi. I ova je nešto ok. Znači ljudi, i ova je ok, ali da. Ova je ok rađen. Isto je on dobar. I ovaj je dobar 1120 konja. Audi me zanima ovaj koliko ima konja. 380, ok. Ovo je običan, Alfa je običan. BMW 1625 konja, ok. Porsche. A mi 1625 konja. Fiat 1625 konja, dobro. Fiat dobro se zove. Ta je marka od Fiata. Evo ga BMW. 1695 konja. Dobro je rađen, ljudi. Evo. I ja njega puno puta vozim. Da. Evo ga most. Evo je mašina, ljudi. 1699 konja. Ne mogu pričati. Ovi su drugi obični. Mercedes je običan. Evo ovaj je običan. On ima samo glitch gume, ako se ne varam. BMW. Čadino. 1456 konja. 580. Nema branitke. Da. I taj je običan. Evo BMW-a. 1625 konja i 8. Ovo je. Ima ovdje kamion iz filma, je li to film ili sam sam gradio jučer. Evo ovdje imamo dva autobusa. Jedan ima 1644 konja, a drugi ima 1120 konja. Što je solidno. Ovo koliko imamo sad. 1100, ok, 1156. Ovo ima 1625 konja, dizajn je lep, full coins. BMW, ako se ne varam, ima 1610 konja. Da, 1625 konja ima i BMW.
skočili smo ovaj. Teo sam ovaj za kraj ljudi, ali evo dok sam čim sam pokazao, evo, 1620 konja. Vidite ljudi kakav zlatni BMW. Brutal. I taj 1620 konja. I ovaj 1120 konja. BMW 1625 konja. Da. Njega volim najviše. I ovo koristim brutalno. 1625 konja je taj. I ovo je lep taj. Ovo je uređen. Ovog vozim po off-roadu. 1625 konja. Ok su ljudi auti. Pišite u komentarima ako želite neki video car parkinga ili neki vlog. Ako želite, pišite. Ovi su svi obični. I ovaj je običan. I ovaj. Evo ovaj je 961 konj. Brutalan, brz je mnogo. Ovaj sam premalo prefalio od drugog akaunta. 1447 konja. A ovih je 620 konja. Ovaj nema niko. 925 je bio onaj Mercedes. Ljudi, ovo je sa krovom. Plaća se s pravim parama. Krov. Ako ste niste znali. Eto sad znate. Mercedesa isto vozim nekad. Jer 65 konja. I ovaj mi je dobar. I njega vozim. Ovi su drugi neki obični. I da. Taj je lep. Ova je mašina ljudi. Ova je mašina. 1746 konja. Da, evo imamo McLaren Sennu. Imamo Mercedes M1. I imamo Kyosega. I imamo Pagani Zondu. Imamo Porsche 919. Imamo Formulu F1. Formulu F2. Tu imamo Mustang. Ne varam se, mislim. Evo ga. I ovo je lep ljudi. I u 65 konja. I zadnji auto je ljudi, ovo je Mercedes. Da. I ljudi da. To bi bilo to za ovaj video. Ako želite vlogove, pišite. Snimit ću vlog neki. Da ljudi. Ako vam se svidio video, lajkite, subscribe, mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!